U kući Legata u Beogradu otvoren je i četvrti deo izložbe dela savremene umetnosti u vlasništvu kompanije Wiener Stetische Osiguranje. U prethodne tri postavke bila su izložena dela većeg broja umetnika, a finalna izložba je specijal posvećen jednoj umetnici, Ani Knežević, čije slike, ali i svetlosne instalacije, su deo kolekcije kompanije Wiener Stetische. Više smo nego zadovoljni odjekom i reakcijom javnosti na sve ovo što smo uradili. A mi kao kompanija, društveno odgovorna kompanija, definitivno smo dobili potvrdu da radimo nešto ne samo plemenito i korisno, nego i opravdano i nešto što će tek da dobije na značaju sa protekom vremena. Ja znam da je nepopularno praviti samostalne izložbe u Beogradu, jer je to uobičajena praksa u svim galerijama, ali mi smo morali posle tri gromoglasne kolektivne izložbe da napravimo jednu specijalku gde smo pokazali opus umetnice čija su dela kompletno u vlasništvu Wiener Stetische Osiguranja, dakle u kolekciji ove kompanije. To pokazuje da kompanija imala dovoljnu svest o tome da više ne kolekcionira sitna dela, nego da kolekcionira ceo opus kako bi ga mogla pokazati u celosti. I to je zapravo jeste praksa velikih kolekcionara danas. Mi smo njen opus kolekcionirali u 4-5 segmenata. Dakle, mi imamo ovde 4 ozbiljne mini izložbe: Inner Tuning, White Balance, Fiat Lux i Soundi, dakle sve počelo. Ali specifičnost ove kolekcije jeste u tome što Wiener Stetische ponovo pokazala jednu neverovatnu hrabrost. Dakle, ono što smo pričali prošli put, da imala hrabrost da kupi glupe slike koje su kojima se zapravo objašnjava abstrakcija. Ovaj put oni su otkupili svetlosnu instalaciju. Dakle, uzeli su autorska prava na delo koje je zapravo nestvarno. Jedna kompanija je napravila čudo na ovim prostorima, ne samo na ovim prostorima, ja mislim da je ovo čudo svetskih razmera. Obrazložit ću vrlo kratko. Nije stvar u tome što mi ovdje imamo ogromnu korekciju savremene umetnosti, što je hrabro. Oni su uložili novac u nešto, ima ovdje i afirmisanih umetnika, ali su uložili novac u nešto što nije, što još uvek nema materijalnu vrednost na tržištu. Dovoljno. Ali je čudo što su oni uradili nešto što je i za svet čudo. Otkupljivali su svetlosne instalacije, odnosno autorska prava za svetlosne instalacije. To je pionirska stvar. Čudo za Srbiju, to je i za neke bogate prostore potpuno rizična investicija i ne verujem da bi je ni približno na ovaj način izveli. Ovo je čudo, ovo je hrabrost.